Zdravo drugari, ja sam Vučko Serbijan. Danas ćemo igrati FIFA Mobile. Kao što vidite, ovo je moj akaunt. I jako sam mali OVR. 82. Pre sam bio na drugom akauntu. Dok nisam izbrisao, bio sam 84. Ali nema veze. Ovako će mi sada biti lakše. Ajde mi prvo da otvorimo nekoliko pekova. Za packs, da vidimo, otvorit ćemo skill boost, ne. Možemo, otvorit ćemo 2 ova. Ja neću da rizikujem, brate. Otvorit ćemo ove koji ti daju training XP da možda pojačaš svog igrača. Ajmo da otvorimo prvi. Super, ovo mi se sviđa. Još jedan. Kako mi polako ide novac. Dobro, i još jedan. Ajde. Super. Imamo ovaj training XP. Ajmo da odigramo neku ovdje utakmicu. Ovo na ovom akauntu još uvijek nisam igrao. Beži bre. Samo moram da pređem ovo pa vidimo se. Ok, završio sam protiv FIFA trenera. Tako da možemo sada pravo da započnemo protiv nekog pravog igrača. Ja se zovem Southampton i imam grb Southampton. Sanka, brate. Dobro, idemo. Ka Lazareviću, ajmo Lazareviću. Idi. Ajde, brate, mili. Great chance, može. Pam. Go, idemo 1-0. Lob. Da. Tu smo ga lobovali. Kamara. Ajde. On igra u La Galaxiju. Gamiro u Atletico i go. Ali smo ga prešli. Ajmo 5-0. 5-0. Odbrana korner. I lagano. Ne! Šta sam promašio? Ne. Nerviram se ko mala beba. Vodim 4-0, brate. Idemo, go, 5-0. Zadnja sekunda. Nema šanse ovaj protivnik. Mada naravno, on ima 54. On je OVR 54, ja sam 72. Prodat mi je neki. Pošto sam bio jutros stavio nekog igrača na prodaju. I idem u inbox. Brauna, njenog golmana. Ok. Continue. Da dobijem 100 coins. Neću. Uvidi. Climb. Dobro. I ovdje sad sam novi level.
ovdje da vidjet ću malo skill boostova. Ja ne koristim, nikad nisam koristio skill boostove. Nikad mi nisu mi nikad ni trebali. Koristio sam samo ove XP-e. Koliko imam sad za trening XP-a, jo. Ok. Sada, ja sam na ovom akauntu želao sam da se zovem Southampton i da imam grb Southamptona, ali ja nisam stavio M kod P, ako vidite. Tu, na mom imenu. Ne znam da li vidite, pošto je jako sitno. Izađe je. Ok, idem sada još jednu ovu da odigram. Mislim, lako je zato što ja nemam puno navijača, a veliki sam over, tako da se borim protiv ovih 50-60. Da, kao što sam rekao. Minch cat. Minch mačka. Glup ime. Mada ja sam se prezvao Vule Dule. Tako da nemam šta da kritikujem. Idemo go! Opa. Šut. 2-0. Šut. Lob. 3-0. Lagano. Ok. Evo, op. Go, 4-0. Lakše je nego protiv onog što ima 54. Great chance. Lob. 6-1. Ovdje će da mi da go. Moguće je, pošto je njemu je Cristiano sada dao go. Mene baš briga, ja mogu ovdje lagano da pobedim. Odbranio! Svaka čast. Cristiano Ronaldo je dao hat-trick. A brate, on se sada penje. A ja ništa ne znam. 8-3. Može. I... Jo! Ok. Još jedna pobjeda. Nije bila uopšte teža. Evo, već sam na 21.000. Sada mi 5 ovih za my team. Dobro, vidite, ovo je Gaviro. On je striker. Kamara striker. Swap. Sa kim? Sa njim? Ne verujem da se njim nije. Select. Da vidimo. Pa da, jeste, sa njim je. A čekaj. Swap. On nije iz... Čekaj, bre. Taj je iz Noba. Ne znam kako oni... Ja ne znam da li je Nob za omladince ili za ove... ili za sam uzrast. Ok, ajmo da odigramo ovdje jedno. Odigrat ćemo nešto lako, brate, pošto ovdje imam jedino lako, brate. Ok. Protiv njih i onda tu ćemo, i onda posle toga završavamo epizodu. Ok, Gamir. Dribbling.
Ovo nije versus attack. To je samo obična utakmica. On može meni, ja mogu njemu. Vidite. Bravo za uklizavanje. Lepo je tu uklizao. Jo. Bravo, golmane Taylore. Mada očigledno oni su 66 OVR. Ja sam 72 i još plus Taylor mi je 74 OVR. Tako da je logično. Faul! Sad si ga. Da je dao odavde i go. Ja ne znam šta bi rekao. Stvarno, ako bi dao odatle go. To je jako dobra pozicija. Bravo, golmane. Taylor je iz Southamptona. I njega sam dobio valjda njega sam valjda dobio uz ono kada izaberete grb pa dobijete nekog igrača iz tog tima. Southampton u Premier Lizi nije toliko specijalan. Često gubi, zbog toga mi je žao. Ali je barem bolji od Newcastle, koji gubi stalno. Hvata je. Bravo. Jo. Bravo, care. Ne bi bio penal zato što na loptu se sapleo ovaj igrač. Ruka. I mislim da je ovo bila ruka. Ne znam. Bravo. Dodaj. Ok. Ovdje ide Zio. Ne znam kako Zero. I ne znam. Možda nisam lepo pročitao. O, 3-0. Gameiro. Ovo je lagano, brate. Mislim, naravno, evo ga, poluvreme. Naravno, zato što ovo je duplo manji OVR od mene. A i da nije, ja bi iskreno pobeđivo. Lazarević, Kakamari, jao. Wow, žuti karton. Sada nisam iznenađen. Pošto je ono uklizavanje bilo dosta snažno. Ali mi snimamo više od 2 godine, što je super. Jao, 3-1 dao go. Kako je dao go? Šalim se, uvek mi daju go kada u novom akantu igram. Po 1 ili 2. Raketa, jao, brani. Lani. Šta je ovo bilo? Kako se ovo uklizi? Jao! Ja počeo da ševam i eto šta mi se desi.
Ali sam ga dodao. Evo, 3-3. Korner, dobro je. Želio sam da dam autogol, da sam se setio da neće primiti to kao za da prođem, zato što je izjednačeno, što je glupo u ovoj igrici. Zato više volim Dream League, ali i ovo mi ne smeta. Jao. Bravo! Bravo za ispucavanje golmana. Ej, jao! Idemo. Uf, ali sam ga dribao. Nisam ni malo uspio. Zašto mu nogi udarilo. Ali, nema veze. 3-2. Savršeno. Otvorit ćemo još jedan pack za playera i onda će to biti to za ovaj klip. Ok, ederam. Packovi. Packs. 35.000 dajem. I super! 3 igrača sam dobio i ovaj mi treba. Update team. I to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno ostavite like. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Poz.